nakon što je zbog zadatka Saneli Ahmiću, u kome je prešao sve granice, ostao bez drugara i naklonosti i drugih devojaka, Uroš Rajačić se pokunio i redom molio za oproštaj, tvrdeći da je shvatio šta je uradio i da ga zbog svega stiže gorko kajanje. Tako je na red došla i Mima Šarac, sa kojom je prethodno imao problem i zbog Ivane Keneški, koja je diskvalifikovana, pa na nju više i ne može da računa. Prvo pitanje je kako sam mogao prema Janjušu. Ja to ne mogu da shvatim. Prošle godine mi je rekao da ne pijem ovde nikad i samo mi to prolazi kroz glavu. Za Mateju znam da ga boli K, ali sam ga doveo u situaciju da ne može da mi veruje. Treća stvar si ti, ali nema opravdanja. Ja jesam tužan zbog Keneški, ali ne jer sam zaljubljen, pravdao se Uroš pred Mimom, koja je ipak odlučila da ga sasluša, zavaljena u svom krevetu, a on je nastavio. Meni stvarno nije u interesu da se ističem na ovaj način, time što će da me osude da sam prodao drugare i izdao devojku. Ja ne znam kako da pokažem, jer mislim da će tek onda da ispadne da se foliram. Nema momenata da kukam po ceo dan. Meni je žao zbog tebe, zbog svega i što od sebe pravim nešto što nisam. Inače, po Beloj kući kruži priča kako ga je Aneli diskvalifikovala iz svih veze i odnosa, iako je i samu sebe izblamirala pristajući na takav zadatak sa nekim ko se uživeo u takvu ulogu.